Što se mene skontare sa lako s jednom vrljenom? A što ne mogu svi tako? Ne, Bože, zašto? Pa ne izazivaš, nisi ti svima draga. Meni si ti postala draga jer ti mene nikada nisi slagala, ti mene nikada nisi uvredila, ti sa mnom imaš super odnos, prema mene se ponašaš fenomenalno. Ja ne mogu tebe da komentarim, ne mogu ja tebe da mrzim zbog toga što si ti loša prema Mensuru. Stefan je drugo, iako ne mislim da te mrze stvarno. Stefan Karić je drugo, on je pristrasan prema čoveku koji je njegov prijatelj. Ja kad bi sada Đedovića i Maturu neko povredio, ja automatski, vidi, sa tom osobom uvredio, kao što, ja Viktor je u svakog trenutka mi počupala za kosu, kao što je, zbog toga onoga što je rekla Maturu. Tako moraš da posmatraš Karića, kao pristrasnog čoveka koji gleda svog druga kako propada. Žaba vam novci, moji sinovci. Znam, znaš koliko puta vidjela si, ti znaš kako ja za svakog imam odgovor, za Karića, znaš koliko sam se puta ja ujela za jezika. Dobro, to je poštovanje Mensura. Ne znam, ne mogu. I ja? Pa ja, vidim, da uzem sada kažem, da ustanem i da kažem kao, da pokažem onako kako se osjećam. Drama, ovo, neću da to prosvijek. Vrištanje, što će ti ono vrištanje? Ne trebam, ja sad ja da ustanem. Nemoj da budališ, kako taš kukleter. Da kažem, da mi sve vriđa, da kažem šta me tačno uredi od koga. Ja bih krenula da plačem, to bi bila ja odraniš ono. Ja bih gledala da budem, videla si, ja sam iza tebe, neću ja da lepo stojim u kretu. To je tvoj mišlje, šta je naslov, tvoj mišlje treba tebe da vriđa. Ne, tamo on posla. Drugo, ovo mišljenje koje sam ja iznala, tebi to je ono što ja pričam ovde mjesecima, tebi lično. Opet, kako se ti obratiš meni istom merom života? Da, pa Mića je neko ko, na primjer, vređa, znaš da isto kad kao udjeva. Uredno, ali se, on, kurvork, to je tvoj muka bolj. Dobro, svako drugačije reaguje. Ja nisam ljubitelj ljudi, ja ne koristim reč kurvo tako lako. Znaš, stvarno ne koristim. Jebi ga. Prosto ne korim. Trebaš da znaš šta je kurva. Sve u svemu, ko ću ti kažem? Mića, naprimjer, evo razlika. Setila sam se nominacije koje su bila. Ana Jovanovića. Ona je mlada devojka, to se prepisao njenim godinama. Ono, ja ušla u jedan odnos. Kurva, evo, i za nju su bile navodi, za mene su bile navodi. Da su tačni, da nisu nebitni. To se prepisao njenim godinama, to ovo, to ono. A ja što sam ušla u jednom odnosu i gledajte moje postupke, ja sam najgora od njega. Razumeš? To je Mićina razlika. To mene nervira kod Mića. Nije realan. Da je on realan, volim on, ja vidim Miću kako brani komu je omiljen, kako šta radi, kako brani, razumeš? E to meni, to je meni krivo. Komentariš isto kao i sve. Ja, kad mi je neko drag, ja ne mogu da ga komentariš, kad vidim da ima gre, eto, na primjer, eto danas situacija, svi su ostali da komentariš. Ja ne. Ali vidi, na primjer, ja mogu da komentarišam tebe zato što nekako ti ja takav odnos imam od starta. I onda ja nemam taj moment, iako sam pristrasna čoveku, poznata sam da sam pristrasna prema svojim ljudima, ali na primjer, tebe mogu da komentarišem zato što ja znam, jer da takav odnos imamo i van stola, da tu nema ljutnje i da ćemo mi ponovno da pijemo kafu i da to ono. Na primjer, za neke druge ljude, ja znam da kad bi rekla svoje neko mišljenje u nekoj situaciji, lupam kad se desi Matoroj, ne znam, Đedović nema svoje teme, nema svoje situacije, on. Ali, kad bi možda tako iskomentarisala, možda bi negde rizikovala da taj neko kaže, znaš, ovako je nakon, jer, na primjer, postoje ljudi u mom životu, ne u realitiju samo, nego postoje ljudi u mom životu koji možda ne imam sa njima takav odnos jer mi bude žao da budem surova i ovo, razumeš? A, na primjer, sada znam tačno ponašanje Đedovića prema meni. Kad je on surov prema meni, kad vidi da ja grešim. Kad ja grešim, Đedović je jako surov prema meni i koliko god se to meni ne sviđalo i pomislim da li je moguće da ideš protiv mene, to je nešto što mene vrati na pravi put. Ja po prvi put shvatam Đedovića sada, kada sam ja u pitanju, u odnosu s tobom. Da, to sam provala. Jer ja mogu da budem surova prema tebi. Ali ti se još uvijek... Đedovića, čutiš? Ali ti se još uvijek boriš, ne samo protiv mene, nego
misleći da si se, da su ti sve, da si sve do trenčina odredila. A ja ti kažem, bez obzira što jesi mnoge stvari, od učestvovanja do ponašanja, do izgovorenih rečenica, do svega kad ti komentariš, kad ne komentariš, kad je mesur, kad nije mesur, kad je Karić, kad je Sadra Rešić, kad je Đet, sve si ti to posložila u svojoj glavi. I ja to znam. Ali ponekad nisi najpametnija, pogotovo kad si ti u pitanju. Ma ja kad sam u pitanju, ja sam da... Zato ja negde idem za tobom ko majka, razumeš, i pričam ti Milice. I znaćeš odavde ko oluš. Biće stvarno da izađeš kao oluš. Biće ti žao, zato što vaša veza neće uspjeti zbog vas. Ne zbog mene, ne zbog mog komentara. Ne zbog toga što ja mislim, da li mislim Mensur i Milica i koga više voli, koga boli kurac. Ne zbog toga, ne zbog vaše veze. Ti si mi draga, ja ti, kad mi pričaš nešto, ja neću ti odgovoriti kako bi odgovorila da ljudima ostavim ovde. Ja sad ustanem i da komentarišem sve, da ti gledaš nekog od tebe, neko gleda u tvoje reakcije, ja ne bi mogla. Jer ja, kad vidim da svi tako, ja ne, ja, i da je to sve tako, ne bi mogla da ostavim da kažem tako. Jer takva sam, na primjer, to za tebe, samo prema tebi osjetim. Ne, majke mi, razumiš? Jer, ne mogu, danas ja to komentarišu. Ti si takva, ti osmehom, mogu da ti tumače kako god, kao što ti meni možda tumačiš kako god. I sad ja to stavim, ja sam mogla da protumačim to kao ljubavno za sebe. I da kažem dobro, ja ne mogu to sustaviti, da kažem. Vidiš, sad si ti vrlo stručna. Meni je rekla svoje mišljenje o današnjoj situaciji. Znam. Razumeš? A sad, pošto ja znam šta ti radiš, ja ne mogu da se naljutim na tebe. Ti si sad nekom mini manipulacijom i mini nekim objašnjenjem svoje situacije zapravo htjela meni da kažeš moju situaciju. Razumeš? To je moje mišljenje. Imaš pravo na njemu. Ja ne mogu to da kažem jer znam da se ti ne bi složila sa tim. Razumeš? Jer znam da možda to negdje nije tako. Ja nisam u nešto što nisam sigurna, ja ne mogu da se javim dragoj osobi da kažem. Pa naravno, na primjer, ništa mi ne, ovdje ne možemo budemo sigurni. Ja tebi nisam otvorila srce pa znam da li ti voliš ili ne voliš mene. Zato da kažem, to je svoje mišljenje. Možda bude moje mišljenje. Znaš, ono što ja negdje mogu da tvrdim, pa nek me tamo neko tuži, zato što tvrdim, a to je da ti Mensur neće to uspjeti. I onda posle toga... Ni on, ja ne možem da tvrdim, jer ne mi ne znam. Zato će mi biti žao, ako se to desi, evo, neka bude. Znaš, zato ćeš izaći kao kretaš, kao i on. Eto, ko što ti ne razumeš, ne bi se sad sve tumačio. Sad ušao si u pošmanju jer se priča o tome, te bi krivo. Budi Bog s nama, morala si ga, a ja svaki put kad dođe Milan, ja da čekam da on dođe sedme, postavi prvi klip da mogu da uđem u pošmanju da pušim jer ne stignem zbog šminke da pušim. Ja ti kažem, isto to i ja sad da ustanem da budem jaka, a nije ti stalo, tebe boli kurek, da tebi je reality u... Da ustanem da kažem kako se osjećam, da krenem isto da plaćam, znam da ću se rasplaćem, ja sam sigurna dok sam imala izlaganje, a sad ne sam krenula da plaćam. Upila sam za drhto, ja sam sela za stoj poček. Znam vidim. Razumeš, i onda... Svakako će da bude, svakako će se tumači kako njima odgovara, razumiješ, kao i za tebe što će se tumači kako njima odgovara. Naravno, ali vidiš, na primjer, mene danas nije iznerviralo tumačenje da li sam ja zaljubina, da li nisam, da li, ne, da li sam treća, druga, prva, peta, ne zanima me taj deo. I nisam imala problem ni sa čim izlaganjem, zato što je to vaše mišljenje i možete da tumačite moje neraspoloženje, kad bi ja zaista rekla šta je moje neraspoloženje i zbog čega to traje već sigurno nedelju dana jače, A to nema veze sa Anđelom, niti sa Dalilom, a Anđela i Dalila su počeli pre dva dana. Tako da, ali nema veze. I kad se tumači, to je reality. Mogu i ja da se podvede po to da igram reality. Da sam tužna zbog Anđela i Dalile, da sam tužna zbog, ne znam, ja čega. Taj deo mene zanima. Da, ja sad smutim. Ja znam, znaš, a vidi, mene na primjer laži. Kad neko ustane i određenu situaciju za koju ja znam da nije bila takva, postoje dokazi, postoje ova bubica, postoje ova kamera. I kada neko tu situaciju hoće da predstavi u svoju korist, e to je ono što mene iziritira. Razumiješ? Kao što je Dalila danas probala da neku situaciju... Ja se voli kad si ti prošla pored njega i da ona tebi rekla. Da. U čemu tako prolaženje pored mene smoči? A pritom sam samo rekla čeka. To je rekla, ti si rekla. A pritom sam samo rekla čeka. Čeka, ti ona kao, vidim ja što ništa ne ostaje preumno. To je pravljenje situacije koja nije bila istinita.
Bili smo ti, ona i ja, ona je stajala na vratima, na sred vrata je stajala. Ja sam popušila i izlazim napolje i kažem ček, a ona okrenuta ka tamo, znači ona nije okrenuta ka meni. Pa da ja nisam komunicirala sa njom, pa da ja sam okrenula od nje tebi, pa da je ona tu stajala ka meni okrenuta, da sam ja kulirala. Ne, ti i ja smo sedeli ovde, ona je stajala okrenuta ka tamo. Na koji način? I to sam mi vrlo blago dodirno neka čeka. Ti danas tu situaciju predstavljaš kao moje monstruozno ponašanje ljubomorno prema tebi. To je situacija koja mene nervira. Razumeš? Ali Delila je reality igrač. I ja koliko da se posvađam sa njom, kako da ti objasnim? Ne vredi, ne želim. Ja sam ponosna što mogu da igram reality. Mogu. Ali za neke situacije ne. Ne moram. Nije mi potrebno. Tebi je sve oprošteno. Pa joj, jesi zlo. Ti si, evo, to sam ti rekao 100 puta i na sebi. Zbog toga reality ja vidi, tebi je sve oprošteno. Tebi je sve oprošteno, što veri mi.